zanimljiv, atraktivan program. Pored duhovnih i svetovnih kompozicija, na repertoaru će se naći muzika iz filmova, najmlađi članovi pevaće neke dečije pesmice, takođe imaćemo nekoliko solista i sve negde usmereno ka nekakvom oživljavanju tog nekog novogodišnjeg duha. I naravno, ono što je za nas najvažnije, je to da instituciju Dom kulture Pirot predstavimo na najbolji mogući način i da negde pokažemo šta smo mi spremni da uradimo. Čini mi se da ima dovoljno prostora za nas i da publika posećuje naše koncerte. Naravno, to treba negde omasoviti, možda uključivanjem škole ili nekih drugih institucija. Svakako da nam fali još publike na ovakvim ili sličnim koncertima, ali mogu da kažem da sam ja jako zadovoljna ovim odazivom i nadam se da će večeras biti puna sala kao i na godišnjem koncertu Hora.